Pa ne, ja se uopšte ne bavim drugima, bavimo se našim radom. Koliko znam, to što su oni najavili jeste bilbord koji nema dozvolu. Ako se oni koji se angažuju da uđu u lokalni parlament zalažu da se nešto radi bez dozvole, to onda dovoljno govori o njima. Dakle, organ uprave, odnosno odeljenje za urbanizam radi profesionalno svoj posao i tamo gde nema dozvole nalaže rušenje. Dakle, niko ne može u gradu da radi ono što hoće, nego ono što urbanizam, planovi dozvoljavaju i za sve mora da se dobije dozvolu.